Posle prvih 20 minuta košarkaški klub u utakmici četvrtog kola druge lige protiv Vrbasa imao za ostatak od 19 poena. 30-49, onda su nastavku desilo čudo. Izabranici Marka Spasića verovali su u sebe, zaigrali mnogo čvršće i odlučnije i na kraju pobedili rezultatom 88-81. Pokazalo se još jednom da sreća prati hrabre, a košarkaši Pirota su zaslužili ovu pobedu protiv odličnog rivala. Najefikasniji u našem timu bio je Filip Stojanović, sa 23 poena Matović je postigao 18 ili 17 Đurđević 15 ali i svi ostali igrači zaslužuju čestitke za ovu blistavu pobedu. Filipa Stojanovića upitali smo šta se dogodilo u poluvremenu. Jednostavno dogovorili smo se na poluvremenu da da uđemo u tuču, uđemo u borbu. Ispoštovali smo dogovor. I, i uz pomoć ove divne publike koja je znala kada nas ponese, mi smo i vratili rezultat. Verovali smo da će da se vrati Boljevac i mi smo imali tamo dobijenu utakmicu kao što su i oni imali ovde i tačno se to i dogodilo, verovali smo i u sebe. Rekao sam da treba da zaslužimo svaki poen koji damo, da, da se potrudimo da odbranimo svaki, svaki napad koji su oni postavili, ali smo mi to znali da branimo u prvom poluvremenu, Nismo imali dovoljnu koncentraciju. Bio sam nervozan da kažem, ova naša predivna publika nije zaslužila da igramo onako kao što smo igrali u drugoj četvrtini i pet minuta u prvoj četvrtini Nismo, nisu zaslužili. Zahvalim se što su nas nosili do pobjede. Ova publika je najbolja u ovoj ligi, pa sigurno i više da kažem. Mi smo to zaslužili jednom požrtvovom odbranom, pokazali smo da kažem ekipu i vrba sa zube, da možemo da igramo čvrsto, da možemo da odigramo odbranu i to smo pokazali. 32 pojena mislim da smo primili u drugom polovremenu, što je fenomenalno. U narednom kolu košarkaški klub Pirot gostuju Kraljevu gde se saste s sa ekipom sloge.